Znači to je ono parče što si malo pre pokazao. Dovežemo sebi za šase. A ovo sečemo zbog ovih hljebasta da bi ovaj put upili. Da bude ravno. Da. Da bi povezali sa svim. To je to, sad idemo na varenje. Još jednom, znači uživo nikako ne gledajte dok se vari, znači bez zaštitne maske nikako. Sad na snimku to i nije toliki problem. Mali problem jer varimo dosta tanji materijal za dosta deblji i radi se tako što se ovaj deblji materijal topi na tanji i iz razloga zato što i pravimo ovako veliku stopu pravimo da bi samu površinu vara povećali maksimalno i da to onda bude kako treba. Ovdje smo isekli ovaj spojni deo da bi ubacili unutra da za samo ovo donje ojačanje uhvatimo var i sad ćemo zatvorimo ovu rupu da bi samo čisto estetski lepše izgledalo. Da ima krivinu, da kažem, fabričku. Ovo će biti hinjeno, ali tipa trebalo nam je da ovo izvarimo nekih sigurno 10 minuta, tako da zamislite koliko cijel proces sređivanja traje. Jedno ovako malo plaća treba toliko vremena. Mislim, pogotovo kad se radi ili Marija treba mnogo više vremena nego inače kad su neki deblji materijali u pitanju.
Da, na klipu to izgleda poprilično lak posao i kratko trajanje to u stvari je. I kad zamišljaš šta te treba da radiš to kao mator ili... Stvari mi druže, ja kad sam radio jedan spoiler, radio sam ga ceo dan, pa sad, eto, toliko o tome o čemu pričamo, znači jednostavno... Imalo je mnogo spoilera. Da bi bilo ono kako treba vremena i treba pažljivo. Znači jedna metalna pločica, evo već skoro 20 minuta. Može to i kraće, ali nije ima kvalitetno. Da. Ovdje to obzir da smo imali sve ovo da izvarim. Koliko je to trajalo, brate? Jedan dan, a? Pa, ne znam, nikad nisam uzeo jer ne moram jednom da izvarim sve, ali ne želim ni da sabiram, ti kažem šta. Sad nam je to dovoljno jako mesto da povučimo dve rupe za dva nosača u šasi i dole dve gumene podloške koje ćemo da napravimo po meri. I također između karoserije i šasi idemo na gumenskoj, da ne bi bilo previše vibracija od motora od trapova u karoseriji, da koliko toliko smanjimo muke i vozaču i suvozaču. A i generalno je mnogo bolje da budu odvojene karoserije šasije zbog dugotrajnosti karoserije, zbog vibracija, zbog pucanja i tako dalje. Je li ide neka, no nema ni potrebe, pretpostavljam neka guma između šafova, platni? Ide tako, bilo je tu na modelu koji Znam o čemu, aha. Ide gumen držač, ide biksna metalna u njemu da bi mogli maksimalno da stegnemo, a da ne zgužva gumu. Ne zgužvamo gumu, da. I idu podloške naravno da bi što veća površina legla. Mi smo ovdje izabrali generalno jer nemamo nešto puno mogućnosti da biramo, a i zato što nam je tu uvećanje i tu možemo da spakujemo po dva nosača s jedne i druge strane. To će, pretpostavljam, da bude više nego dovoljno da drži, da radi posao kako treba. Da, svakako već cijela karoserija povezana robarom. Sljedeće kačenje karoserije nam je ovdje, znači to je već nekih 30 cm fabričke, to čak i dalje nego ovdje, ali ajde da probamo da ojačamo maksimalno moguće, a i ništa nam ne smeta, jeste malo veći posao, ali ništa ne smeta da budu po dva nosača na obje strane. I hoćemo ovako da spojimo. I možda polukrno da je bilo lepše. Ali neću još da sečem moći da mi treba to mjesto. Ovo ću sečem moći, možda mi treba da neku stopicu. Da, ono najlakše da ga izbaciš posle više. Da, i ovo su sve neki viškovi koji smo ostavili, koji će da izbacimo bukvalno pred farbom. Znači kad budemo sve što treba da spakujemo, spakovali. Da, kad se skapira šta je šta, da je to, onda može da ode više. Onda najmanji muka, baš si rekao, je seč. Rešili smo sve za danas predviđene probleme, to je našli smo rješenje njihovo. Nastavit ćemo sa kompletiranjem i druge strane, znači nešto kasnije kad budemo stupili u volje. Ne vjerujem ćemo danas, nedelja i nama. Čisto smo odradili ovo da znamo šta nas čeka u sljedećem radnom danu. I u principu to je za danas to. Znači u nastavku radiš isto to sa druge strane i eventualno... To jeste, mislim, nešto najdosadnije jer ne izmišljamo ništa novo. Znači jedna strana se uvijek izmisli, reši i onda se samo kopira na drugu stranu. Bude lakše za mozak, ali bude dosadno jer ne napredujemo. Mislim, ne mislimo da napredujemo. Inače,
mora svakako da budu simetrično obe strane koliko god je to moguće. I sljedeći problemi su znači na šasi, montaža vitla, montaža točka i tako dalje, ćemo to već u sljedećem klipu da izbacimo kako, i to je u principu sa nekom tom grubom bravarijom to, ostaje nam posle neko zatvaranje rupa, neke sitnice, priprema za farbanje, tako dalje, ali ima do toga još. Što da kažem, bit ću tu da ispratim što je više moguće. Brate, idi da odmaraš, idem ja da odmaram, imaš još nešto da nekad poručiš. se radi, a ne samo kad... Dobro. Da se prljamo ovdje da bi ti snimio, ja nisam teo uopšte. Dobro. Nema pravo, samo znam ja šta je bilo mimo snimanja, nema veze. Igamo nešto prekinemo snimanje iz viših ciljeva, šta ćemo sad? Da, moramo da poštujemo više cilje. Ništa burez. Pičin, vidimo se, uživaj, odmaraj.